Ja sam dr. Miloš Milošević I bavim se estetskom stomatologijom. Želim da vam pokažem slučaj kod našeg pacijenta Stevana koji smo rešili pre 6 meseci. Konkretno rešavanje tog problema on je odlagao dugi niz godina upravo iz razloga što su mu predlagali radikalna rešenja što je podrazumevalo brušenje zdravih zuba. Želeo sam zadržim svoje zube I onda mi je doktor predložio da uradim keramičke fasete o kojima nisam čuo ništa dobro. Su mi rekli da neću moći normalno da funkcionišem, da moram da vodim računa šta ću jesti, kako. Imao je mogućnost da učestvuje u samoj izradi I odabiru kako boje, tako I oblika svojih zuba. I zajedno smo došli do tog rešenja. Doktor mi je garantovao da neće biti nikakvih problema. Da potvrdimo da su fasete savršeno rešenje za vas. Fasete imam već 5-6 meseci I nemam nikakvih problema, prirodan osjećaj. I meni je najbitnije bio osmeh na kraju krajeva.